sve je prešlo svaku meru, predugo ovaj reality traje, znači svi reality su pravljeni ono normalni do 3 do 5 meseci maksimum, ovo dalje što prelazi 5, to ti je pakao. Tri meseca, to mart, april. April kad dođe, polovina aprila, to će bude najduži, možda čak i početak. Sve negativno. Bukvalno. Sjeća se kad sam kad me nešto usrećilo. Ma znaš šta, sve ovde sad izlizano, sve je prešlo svaku meru, predugo ovaj reality traje, znači svi reality su pravljeni ono